Jutros kad sam polazio na posao, video sam da u parku Lea, kako ga zovete, se završava još jedna staza. Kako ste mi prošli put rekli, to je vaša investicija. Jedan deo je grad investirao, a ovo je staza. Da, mi završavamo ovaj deo i želimo da taj park stvarno sredimo dosta ljudi oko tog prostora. Namera nam je da postavimo i nekoliko grupa, da se taj prostor malo oživi. To je frekventno, tu đaci prolaze, radnici. Da, ima tu dosta ljudi svakako. A namer nam je da u toku leta, kada oslobodimo građevinsku grupu koja bi trebala već da pređe na izradu grobnih mesta, ali u toku leta u nekom trenutku da krenemo sređivanje parka kod železničke stanice. To je jedan veliki park, jedna divna zelena površina koja nije u tom prvom rangu, kako ga mi zovemo, dakle da dole opet uradimo neke staze, postavimo nove klupe, da to malo osvežimo. Ali kažem, to će u toku leta kada građevinska grupa ima malo više vremena.